U ovoj lekciji pokazat ću vam kako se rade nedeljni zadaci. Prvo što treba da znamo za nedeljne zadatke, da oni spadaju u grupu obnovljivih zadataka, što znači svake nedelje ponovo dobijate mogućnost da rešite te zadatke i da na taj način prikupite svake nedelje određeni broj versa poena. Gde se nalaze nedeljni zadaci? Nedeljni zadaci nalaze se na to-do listi i mi možemo na dva načina da pristupimo nedeljnim zadacima. Možemo sa menija Hotspot, Ledger. Evo imamo ih ovde. Znači, nedeljni zadaci. A takođe možemo da pristupimo, što vam ja i savjetujem, možda je i tako lakše, sa to-do liste. I evo ih ovde. Kao što vidite, u nedeljnim zadacima imamo dva zadatka. Prvi zadatak je slanje grupne poruke našim direktnim članovima, PSA članovima, našim CSA članovima, ili možemo otići u genealogiju i tamo izabrati tačno ono šta želimo, odnosno kome želimo da šaljemo nekakvu poruku. Za tu akciju svake nedelje dobijate 20 versa poena. Sad odmah da vam kažem da se ne zbunite, jer ovde postoji uslov. A uslov je da morate biti na EA2 statusu da biste mogli da radite ove zadatke. Što znači, na samom početku nećete moći da ih odradite dok god ne postignete status. No ništa za to, ja ću vam pokazati kako možete da ih radite od onog trenutka kada dobijete status i obično tada već dobijate i CSA članove kojima ste vi, to su kosponzorisani članovi kojima ste vi kosponzor. Princip slanja mailova ili grupnih poruka je apsolutno identičan, bilo da šaljemo našim direktnim članovima ili našim kosponzorisanim članovima, CSA članovima. Možete ih direktno odavde da krenete, recimo ako želite da šaljete direktnim članovima, kliknete na ovaj link. Otići ćete na ovu novu stranicu i sad dovoljno je znači ovde da kliknete na slanje poruke. Vidjet ćete sad, obradit ćemo ovo i sa CSA članovima. I evo, pogledajte šta sam rekao, da je to isto takođe, i to identičan je vizuelni deo ekrana. I sad, ako kliknemo ovo da šaljemo poruku, šta će se dogoditi? Otvara se jedna nova forma, znači isto je to i za CSA i za naše direktne PSA članove. Znači, otvara se jedna forma u kojoj je subjekt, to je u stvari naslov poruke, i ovde je u stvari sama poruka. Ako dole malo scrollujemo, ovde vidite kada napravite poruku, vi prvo šaljete probnu poruku koja ide na vašu e-mail adresu i dobijate je samo vi. I tek kada vam stigne ta poruka, vi u stvari na osnovu toga možete da pogledate da li je poruka odgovarajuća, da li ima nekih grešaka, da li je vizuelno dobra. I ako je to sve u redu, onda šaljete poruku i ovim svim ostalim članovima, da li su to PSA članovi ili CSA članovi. E sad, ono što je karakteristično i što vi možete raditi, znači možete ručno vi unositi naslov poruke i samu poruku, a ako ste nekad pre radili, onda možete iskoristiti i vaše stare poruke. Recimo ovde možete iskoristiti naslov, recimo evo ja ću ovde staviti pozdrav
i možete iskoristiti neku staru poruku. Ako kliknemo ovdje, imat ćemo uvid u stare poruke i recimo, evo, pozdrav. To je jedna poruka. To je jedna pozdravna opšta moja poruka. I na ovaj način mi smo uštedili vreme, već imamo gotovu formiranu poruku koju šaljemo određenoj grupi, da li su to naši PSA članovi ili CSA članovi. Na takav način štedimo vreme da ne bi stalno kucali iznova neku poruku ili tražili gdje smo je sačuvali na hard disku. Tako da ovo je jedna veoma zgodna solucija. I sad šta se dešava? Mi možemo ovdje da kliknemo i da pošaljemo tu poruku. Ali šaljemo je na našu e-mail adresu, što je ovdje i naznačeno. Znači, ne šaljemo je ostalim članovima, nego samo šaljemo nama. Znači, kada kliknemo, ovdje vidimo da je poruka poslana. I sada mi možemo da pogledamo tu poruku u našem inboxu i da proverimo da li je sve u redu sa porukom. Ako je sve u redu, mi onda možemo da kliknemo i da šaljemo odabranoj grupi ljudi i oni će dobiti tu poruku. Znači, na takav način se šalje poruka. Ja sad ovdje ću vam pokazati i još kako možete i sa genealogije, možete da izaberete članove baš onako kako možete da izaberete članove kojima ćete slati poruku. Evo, pogledajte, ovdje sam ja dobio, znači, naznaku da je ova pozdravna poruka stigla. To je ona probna poruka. I evo je. Znači, ovdje možemo prekontrolisati da li je ona dobra. I pazite, to je poruka koju smo samo mi dobili, sami sebi smo je poslali, znači nismo ostalim članovima, jer nismo kliknuli tamo da šaljemo svim ostalim ljudima. Znači, šta je potrebno? Vi, znači, kada se uverite da je to sve u redu, jednostavno kliknete da pošaljete svim ostalim članovima koje ste izabrali. Sada ćemo otići na genealogiju da vam pokažem i tu kako možete da izaberete članove i da im pošaljete poruku. Evo, ovdje su CSA članovi. I sada šta možemo da uradimo? Recimo, možemo da izaberemo članove i da samo šaljemo tim članovima poruku. Vidite ove kvadratiće. Mi možemo sada da kažemo, evo, izabrat ćemo ovog člana, ovog i ovog. Znači, ukupno smo izabrali tri člana. Znači, nismo izvršili kompletnu selekciju svih članova, nego samo ta tri člana. Otićemo ovdje da nam on pronađe i sortira te članove. I sad pogledajte. Ovdje su sortirani samo ta tri člana koja smo mi izabrali. I ako je to to, znači ako je to što smo želeli, znači da ovim članovima šaljemo poruku, idemo ovdje i kliknemo. Pogledajte, ovdje piše tri člana su izabrana. I isto identično kako smo već radili. Znači, ovdje možemo njima sad tu pozdravnu poruku. Pozdrav. Ovdje, znači, pišemo samu poruku. Evo, ovdje ćemo ponovo izabrati, znači već gotovu poruku. I šta? Znači, opet imamo i ovdje opciju da prvo moramo poslati nama, na naš email poruku. Kada kliknemo, poruka će biti poslana nama. I sad imamo mogućnost, znači, kada proverimo tu našu poruku koju smo sami sebi poslali, to je znači ova poruka, imamo mogućnost, otvorio nam se znači još ovaj jedan taster i vidite da ovdje smo izabrali tri člana i ako kliknemo ovdje poslaćemo poruku na email adrese ta tri člana. Samim tim mi smo i odradili taj zadatak i
Evo vidite, znači stigla je ta probna poruka ponovo. Znači samim tim mi smo odradili zadatak i tada smo već dobili tih 20 versa poena koje možemo svake nedelje da dobijemo. Znači to su obnovljivi versa poeni i svakako treba da ih redovno koristite tu priliku da ih dobijete slanjem tih poruka. I ne samo to, poruke se ne šalju članovima samo radi tih versa poena koje ćete dobiti, već jednostavno šaljajte im razna važna obaveštenja. Obično ja šaljem novim članovima koji se učlane, pa posle 1-2 dana šaljem ponovo poruku onima koji se recimo nisu odmah aktivirali, da jednostavno još na jedan način pokušam da aktiviram te članove. Znači, imate razne mogućnosti i to je veoma dobra opcija. Sljedeći zadatak u nedeljnim zadacima je stream post. Vidjeli ste to na onom stream tabu. To je ovaj stream tab gdje smo radili dnevne zadatke, ali ovdje radimo nešto drugo. Znači možemo ovdje da kliknemo na stream post. Odmah da kažem da tu mi šaljemo poruke, odnosno ispisujemo poruke na našu stranicu, na taj zid od stream taba. Nedeljno možemo dobiti 3 versa poena za svaku poruku koju pošaljemo, dobit ćemo jedan poen. Vi možete versa poen, vi možete slati i više tih poruka, ali samo za prve 3 koje pošaljete u toku jedne nedelje vi ćete dobiti 3 versa poena, što u stvari ovdje vam je i naznačeno. Kako to funkcioniše? Znači kliknemo na stream post link. Znači, prebacuje nas na ovaj tab stream. Ako se sećate, to su one bile, ovdje smo rešavali onaj dnevni zadatak, a sam zadatak koji nama ovdje treba je ovaj ovdje, znači da se ispiše nekakva poruka. Evo recimo moja posljednja poruka je bila ovdje čestitanje članovima koji su bili na postigli EA status. Vi ovdje možete te poruke slati određenoj ciljnoj grupi, znači samo vašim direktnim članovima PSA, samo vašim CSA članovima ili kombinaciji i direktnim i CSA članovima ili generacijama od 2 do 8 ili vašim A2A prijateljima. Znači možete ili svim, znači svima. I znači kada napravite neku poruku, treba samo da kliknete na ovaj taster Submit i poruka će biti ovdje dole postavljena, a vi ćete zaraditi jedan versa poen ukoliko niste u toku nedelje uradili ni jedan stream post. E sad, šta još imate ovdje? Imate mogućnost da učitate i sliku, to je novina. Evo vidite kao ova slika. Evo vidite i ovdje. Ovdje su već. Hajde da mi sad napravimo jedan taj stream post. Evo ja ću u stvari da napravim post i da čestitam mom članu iz mojih generacija na dobitku 50 dolara na BizQuizu. Otići ćemo ovdje na tip i evo ga. To je znači moj član koji je dobio upravo danas. Kopirat ćemo ovo. Otićemo na stream post. Evo ovdje smo na stream postu. I recimo evo da ne kucam, mogu da iskopiram kao u vidu jedne čestitke. I sad šta? Mogu i da učitam sliku. Mogu da učitam sa recimo mog računara sa hard diska, pa evo da pokušamo i to. Kliknut ćemo tu. Ovdje nam traži da selektujemo file.
Evo, da ćemo da pronađemo adekvatnu, evo, upravo ovu. Evo, sačekat ćemo malo da ovde je učitana slika. Kliknut ćemo na ovaj taster Submit. I evo, pogledajte, ovo je ta poruka i učitali smo zajedno sa njom i sliku. Evo, i na taj način, znači, vi ćete dobiti jedan Versa poen. Znači, ne morate vi, što se toga tiče, ne morate vi učitavati sliku, dovoljno je, znači, da ispišete neku poruku, bilo kakve sadržene, smislene, naravno, sadržene, da li ćete nekom nešto čestitati, da li ćete se nekom obratiti, da li ćete dati nekakav koristan link, nekakav tip za neku dobru akciju, nešto što je vrijedno da podelite sa drugim članovima ili sa vašim A2 prijateljima. Znači, bilo šta što je smisleno dolazi u obzir da tu ispišete. Naravno, sa iskustvom shvatit ćete šta je to što najbolje možete tu da prezentujete. Eto, znači, na taj način mi smo rešili ove nedeljne zadatke. Pokazao sam kako se rade nedeljni zadaci. I još jednom samo da ponovim, znači, za ovaj prvi zadatak, slanje poruka našim članovima, uslov je da morate biti na A2 statusu. Kada to budete, onda sve ide onako kako je opisano u ovom videu. To bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!